koliko se mladi interesuju da vam pomognu i da uče od vas, ne bi li i oni učinili nešto za sebe i svoje komšije? Pa znate kako, mladi se pričamo, znači na ulici pričamo, ja se nadam da kad bude taj sportski teren tamo i kancelarija kako bude izgrađena, da ćemo još više da ih zainteresujemo da učestvuju u radu mesne zajednice. Imate li nekih tradicionalnih manifestacija? Nemamo to u mesnoj zajednici, jedan nemamo. A ideje? Pa ideje i to još nismo, znači ovo je glavni prioritet ove mesne zajednice da odradimo te sportske terene i da se to sve asfaltira, pa ćemo onda da razmišljamo. Da, bilo bi dobro, s obzirom da je velika mesna zajednica u pitanju, treća po veličini, kako smo rekli, ne bi bilo loše da imamo neku manifestaciju po kojoj će ova mesna zajednica i biti poznata, identična u gradu. Pa da, cilj nam je da prvo izgradimo naselje da bude sve kako treba, pa ćemo onda da radimo i na tome. Jeste li vi kao predsednik mesne zajednice zadovoljni onim što je urađeno? Pa jesam, zadovoljan sam, pošto ja znam kako to ide sve, prvo to ide na usvajanje znači gradsko veće treba da usvoji to, pa onda ide plan, projekat, to je malo ide sporije, ali sam zadovoljan da idemo, znači da se nešto radi. I na kraju vaša poruka mladima, vašim komšijama? Pa moja poruka je da se što više angažuju, šta treba da zovu i zajedničkim snagama da to rešimo.